Гледате Еден на Еден. Овозможено од Леново, дистрибутер и овластен сервис и нет. Мене су плашили, кад сам так ишао у Словенију, да ти дам један мали пример, као, знаш, немој очекиват пуно од те публике. Они су ти мало хладни, знаш, тамо ти... Они мало слушају можда далматинску музику, али нема ти ништа од тога. То оно, отсвираш до 1-2 концерта годишње, евентуално, то су ми причали 90-ти година. Neću pričati, imate na YouTube-u, imate na mom Instagram profilu da vidite kakvi su moji koncerti u, u Ljubljani, u Kopru, u Mariboru, u dvoranama. Tako da, slična priča je i u Srbiji. Slična priča je i u Bosni. Hrvatsku da ne pričam, to je nekako moja zemlja, ja sam tu, tako da nju niti ne bi stavljao. Moram reći da stvarno, ali bez ikakve namjere da laskam, i da pričam, jedina nekakva količina, i to sam u puno navrata u intervjuima rekao, ali ne u intervjuima u Makedoniji, nego u intervjuima i u Sloveniji i bilo gdje, ako baš trebam reći naći 1% zemlje, osim Hrvatske, koja je moja domicilna, gdje osjećam tu još jednu iskru vatre ljubavi, onda je to Makedonija. Apsolutno Makedonija.